Luna prati svaki njegov pokret. Kao što su gledaoci mogli da vide, Marko svakodnevno pozdravlja Lunu otkako izašla iz bele kuće i ne krije koliko mu devojka nedostaje, a da pritom pojma nema šta se s njom trenutno dešava napolju. Po svemu sudeći, situacija ista i kod Lune, i ona jedva čeka kraj zadruge kako bi sa svojom voljenom stranom bila u zagrljaju i krenula u realizaciju njihovih zajedničkih planova. O tome koliko ga podržava i koliko je nedostaje govori njena nova objava na Instagramu. U pitanju je njihova romantična fotografija zadruge koju je pobednica prethodne sezone zadruge upotpunila romantičnim stihovima. Podsjećanje radi, sinoć nego što je veliki šef preostale stanare Bele kuće proglasio finalistima treće sezone, Luna je javno na Instagram story učestitala svom dečku, a potom i majci Anabeli i ocu Gagiju. Kako će se ko od njih, ali i ostalih zadrugara, plasirati, zavisi samo od vaših glasova.